Ćao društvo, pretplatite se na moj YouTube kanal i kliknite na ono zvonce kako bi dobili obaveštenja kad god izbacim novi video. Priključite se mojoj Roblox grupi hashtag KingsQuad, zapratite me na Instagramu, upisan sam KingsJovan. Ako želite da zajedno igramo Roblox, zapratite me na Roblox, upisan sam Kirarino. Ako želite da gledate kako igram i neke druge Roblox igrice, pretplatite se na moj drugi YouTube kanal KingsJovan2. Okej, ljudi moji, danas sam odlučio da ja pokažem vama koliko sam ukupno Robuxa potrošio u Adopt Me. Znači, od početka mog igranja, to jest prvog davanja Robuxa Adopt Me-u do danas. Tako da, ljudi moji, vidjet ćemo koliko sam ja zapravo potrošio. Ne znam, ni ja znam samo da sam kupovao i kupovao i kupovao. To jedino znam da sam kupovao. Ako bude više od 10.000 Robuxa, stvarno to će biti zabrinjavajuće. Znači, ovu ideju sam dobio od Lia Ash. Ona je ovo snimila pre. Taj video mi se mnogo svideo. Tako da rekao sam, ok, što da ne, ja sam mnogo trošio, pa ajde da vidimo koliko sam zapravo trošio, zato što nemam pojma. Nadam se da će sve biti ono staloženo, da će biti do 5.000. Znači, 5.000 za Adopt Me mogu da tolerišem, ali već više od 10.000 je mnogo Robuxa da potrošite, zato što Robuxa se kupuju sa pravim parama, tako da... Ja sam ovdje kupovao mnogo stvari, znači Frost Fury imam, ove Golden Ladybug, o tome da ne pričam koliko sam ja tamo Robuxa potrošio da bi dobio Golden barem. Vidjet ćemo, ljudi moji, tako da idemo sada... Odmaj. Ok, ljudi, evo me na stranici gdje se gleda koliko ste vi potrošili Robuxa i za šta ste potrošili. Znači, gledam samo za Adopt Me i naravno računat ćemo zajedno sa kalkulatorom. Znači, ono što sam prvi put kupio Adopt Me na ovom profilu jeste Lemonade Stand. Kupio sam ga 8.28.2019. Znači, Lemonade Stand i to je 50 Robuxa. Tako da sada ćemo da stavimo na ovaj kalkulator ovdje 50 plus. Idemo dalje. 3.28.2020. sam kupio Disco Coplosion, znači to je ono, ona disco kugla i onda kada je bacite ljudi igraju, tako da to je 85 Robuxa, znači stavljamo ovdje plus 85, dobro. Onda sam 7.20.2020. kupio slot za 99 Robuxa, iskreno ja se ne sjećam kad sam ovo kupio, 99, iskreno nemam pojma kad sam kupio slot. Dva puta sam kupio slot. Fantastično, znači opet 7.20.2020. sam kupio slot. Onda sam tri puta 8.1.2020. kupio dva puta Royal Butterfly Bundle, to je 80 Robuxa. I jednom sam kupio ovaj opet diskovu kuglu, to je 85 Robuxa. Ok, 80 i plus 85. Dobro, idemo dalje. 1, 2, 3, 4. 4 puta sam 8.30.2021. kupio Fly a Pet Potion. Znači 4 puta to je 205 Robuxa. Znači 4 puta 205 Robuxa. Onda sam 8.31.2020. kupio Instant Hatch i to je 45 Robuxa. Znači na kraju ćemo vidjeti koliko je sve ukupno. Sada samo dodajemo. Tako da opet 8.31.2020. sam kupio Ride a Pet Potion 105. Onda ovako, 10.28.2020. sam kupio 200 candy-a i to je 20 Robuxa, znači plus 20. Onda sam 10.30.2020. kupio 7500 candy-a i to je 600 Robuxa. I istog dana sam kupio i 800 candy-a, to je 80. I istog dana, opet 10.30.2020. sam kupio 3000 candy-a. Dobro, znači. Onda sam dva puta 11.25. kupio po 50 baksa, to je 12 Robuxa. Onda sam 11.25. kupio tri stvari. Znači, jedan je 5 Robodog, on je 300 Robuxa, onda Ride a Pet Potion, to je 100 Robuxa i Lemonade Stand, to je 20 Robuxa. Onda sam 12.6.2020. kupio Instant Hatch, to je 45 Robuxa. Onda sam dva puta na isti dan 12.16.2020. kupio po 200 gingerbreada i to je po 20 Robuxa. Onda 1, 2, 3, 4. Onda sam 4 puta istog dana 12.25.2020. kupio opet po 200 gingerbreada. To je sve
20 Robuxa. Onda sam 1.1.2021. kupio 800 gingerbreada i to je 80. Onda sam 1.18.2021. kupio Royal Butterfly Bundle, to je 80 Robuxa. Ljudi moji, bole me usta koliko već pričam koliko sam potrošio baksa, znači ovaj Robuxa, znači ovo je strašno ljudi moji. Onda sam 2.2.2021. kupio Guardian Lion-a za 500 Robuxa. Onda sam 2.2.2021. kupio 600 baksa za 280 Robuxa. I 2.2.2021. sam također kupio 200 Robuxa, to je 95. Meni. Onda 2.2.2021. sam kupio po 50 baksa, to je 24 Robuxa. Onda sam istog dana kupio jednom po 200 Robuxa, ovaj baksa, to je 95 Robuxa i 4 puta sam kupio po 50 baksa, to je 24 Robuxa, okej. Okay. Onda sam 2.6.2021. kupio po 200 baksa, to je 95 Robuxa, znači samo kupujem bakse, ljudi moji, samo baksi, ne mogu da verujem. Onda sam jedno istog dana kupio po 50 baksa, to je 24 Robuxa. Nakon toga sam 2.9.2021. kupio Instant Hatch za 45 Robuxa. Kuku meni, muka mi, majke mi, joj, evo kreće lavanda, joj, majko moja. 2.18.2021. sam kupio dva puta po Diamond Lavender, znači to je... dva puta po 199 Robuxa. Onda sam 2.23.2021. kupio opet Diamond Lavender po dva puta, to je 199. Au, majko moja. 2.23.2021. kupio 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 puta sam kupio Diamond Lavender, znači Diamond Lavandu za 199 Robuxa, znači opet Diamond Lavender, oh my god. Znači 1, 2, 3, 4, 4 puta sam na isti dan 3.1.2021. kupio 199, mislim koštalo je 199. Opet još jedna lavanda, 3.1.2021. sam kupio još jednu lavandu. Boli me glava od ovih lavandi, majke mi ljudi, znači ne mogu da verujem. 3.15. dva puta kupio po 50 baksa, to je 24 Robuxa. Onda sam 3.18. kupio po 200 baksa, to je 95 Robuxa. Onda ovako, znači jednog dana sam 3 puta kupio bakse. Prvi put sam kupio 600 baksa za 280 Robuxa i dva puta po 200 baksa, to je 95 Robuxa. Onda sam 4.14.2021. kupio Pauna za 550, 1400 baksa i to je 650 Robuxa. Onda sam istog dana kupio po 4 stvari, znači jedan put sam kupio 200 baksa, to je 95 Robuxa, onda 50 baksa, to je 24 Robuxa i dva puta sam kupio Instant Hatch, to je 45 Robuxa. Onda sam 4.29.2021. kupio jagnje za 250. Idemo, jednako je... ljudi moji, 10.250 Robuxa. Ljudi moji, 10.250. Ok, ljudi, znači videli ste, potrošio sam 10.000, zaboravio sam koliko, 10.250 valjda Robuxa, nemam pojma, znači 10.000 i nešto Robuxa sam potrošio, znači pokazao sam vam apsolutno sve od početka moje kupovine do kraja, mislim do trenutno sada što sam kupio trenutno. Ok, ljudi, stigli smo do kraja ovog videa, ako vam se ovaj video svidio, obavezno ga lajkujte. Moje današnje pitanje za vas je koliko ste vi mislili da ću ja ukupno imati potrošenih Robuxa u Adopt Me-u. Ne mogu da verujem, 10.000, wow, i vidjeli ste i na što sam sve potrošio Robuxa, tako da bukvalno pokazala sam vam sve. I da, ljudi moji, to bi bilo to, mi se vidimo u sljedećem videu, ćao!